Zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast što danas u ime dekana Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu, kolega ove institucije i moje lično ime, sam u prilici da prisustvujem ovom svečanom događaju i da čestitam 77 godina rada Mlekarske škole, kao i 14 godina obeležavanja, odnosno manifestacije Dani hleba i sira. Lično sam vrlo vezana, s obzirom da sam profesor na Odeljenju za tehnologiju mleka, znači da je moja oblast tehnologije mleka, i to je, verujem, dovoljno da možete da pretpostavite koliko sam i sama vezana od studentskih dana i slušala mnogo priča od starijih profesora koji dan danas negujemo, mi koji smo profesori danas na Poljoprivrednom fakultetu, o mlekarskoj školi i o tradicionalnoj proizvodnji čuvenog pirotskog kačkavalja. Ono što našu saradnju, da tako kažem, odlikuje, jeste zaista dokaz da mnogi bivši učenici škole su bivši studenti Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, a danas sa ponosom možemo da kažemo da ti mnogi bivši studenti su i profesori mlekarske škole. Mislim da ova spona je toliko jaka da se u budućim, koliko god bile teška vremena, ne mogu prekinuti. Čuli ste da 2019. profesor dr. Dušan Živković kao dekan fakulteta i Mlekarska škola su potpisali povelju, i ja sam danas posebno ponosna na tu saradnju, zato što se saradnja, da tako kažemo, materializovala kroz jedan veliki evropski projekat koji smo dobili, gde Univerzitet u Beogradu nosioc projekta za našu zemlju. Inače, u projektu učestvuje 9 država, a Pirotska škola nam je jedan od vrlo značajnih pridruženih partnera. Koga bude interesovalo nešto više, moći će kasnije da čuje na predavanjima nešto više o samom projektu. U svakom slučaju, želim vam ovu lepu manifestaciju da održite u godinama koje su pred nama, ma koliko teške bile, i da novim generacijama pokažemo ono što je zaista važno, a danas smo svi sigurni da je to hrana bez koje ne možemo. Hvala i srećno.